kada bi bilo velikog broja dece, budućih srednjoškolaca, što nažalost nije tako, u medicinskoj školi u Valjevu mogli bi da upišu duplo više odeljenja nego što su sadašnji kapaciteti ove srednjoškolske ustanove. Ali ima li kakvih novina kako se u medicinskoj školi pripremaju da dočekaju i da vidimo koji su profili, stručni profili zastupljeni u ovoj školi? Mislimo da je najbolji sagovornik za to Aleksandar Marović, direktor medicinske škole u Valjevu. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Je li istina možda ste rekao da kad bi se bilo dovoljno kapaciteta i kad bi to sve se pustilo, ovako da kažem, u slobodan izbor i kada se ne bi pravili planovi i programe, da biste mogli da upišete duplo veći broj dece nego što ih sada imate? Iskren da budem, verujem u taj detalj. Mislim da bi mogli dosta više dece da upišemo, ali situacija je takva kakva je, nažalost. Jedan je kolač i svi moramo da podelimo taj kolač na neke fer i korektne delove. Tako da medicinska škola ove godine upisuje ponovo samo 6 odeljenja. Ali dobro, tako je kako je. Maksimalan broj đaka? Maksimalan broj đaka naših trenutno je 670 u medicinskoj školi. Otprilike će toliko i ostati za sledeću školsku godinu, kad bude izašla generacija maturanata i kad budemo upisali prvi razred, to je 180 učenika ili 600 odeljenja. Znači maksimalno 30 đaka u jednom odeljenju. Tako je. Koji su to profili koji se trenutno... Obrazovne profile mi stalno gledamo da kombinujemo, da ne bude to suvoparno, samo taj opšti smer, ta medicinska sestra, tehničar, nekako i jeste najširi dijapazon aktivnosti tog obrazovnog profila. Međutim, mi gledamo da to malo uđemo i u specifikum neki, i za sledeću školsku godinu smo planirali tu i farmaceutske tehničare, jedno odeljenje fizioterapeutskih tehničara, pedijatrijske sestre, dva odeljenja opšteg smera i jedno odeljenje trećeg stepena, to su zdravstveni negovatelji. Da. Zašto su deca, po vašem iskustvu, najviše zainteresovana? Pa nekako najveće interesovanje vlada za dva obrazovna profila, mada i generalno, ajca da kažemo, tu je najtanja na neki način pedijatrijska sestra od ovih navedenih malopre. Najveće interesovanje jeste za farmaceutske tehničare. Tu nekako dođu i najbolji učenici sa najvećim brojem bodova iz osnovne škole. Opšti smer svakako, standard neki je negde oko 80 bodova, bod 2 gore dole. Već nekih 7-8 godina je tako. Što se tiče fizioterapeuta, i to je relativno jak obrazovni profil, i što je zanimljivo za medicinsku školu, veće interesovanje kod dečaka nego kod devojčica za taj obrazovni profil. Dobro, to je zaista lepo čuti. Međutim, ono što takođe hoću da vas pitam, a treba to svakako pomenuti, vežbe su đaci izvodili u Valjevskoj bolnici, u Valjevskoj opštoj bolnici. Godinu dana je sada od vanredne situacije, od korone. Kako ste u toj situaciji obavljali taj veoma bitan segment obrazovanja, pogotovo kad je medicinska škola u pitanju? Pa ja ću podsjetiti, možete i videti na našem Facebook profilu, mi smo i pre vanrednog stanja na par sati ili kako već bi, ne mogu ni ja iskren da budem da se setim, prekinuli rad. S obzirom da još uvek mi ne znamo dovoljno o COVID-u, još uvek lutamo u mraku što se mnogih stvari tiče. Naši učenici su bili direktno i bili bi direktno izloženi zarazi. Mi smo morali kao škola da povučemo učenike iz opšte bolnice Valjevo, iz Zavoda za javno zdravlje, iz Doma zdravlja i tako dalje. Prosto da ne bi doveli njih u opasnost, i kad je proglašeno vanredno stanje, na neki način ja sam to i predvideo i znao, bilo je nekih govora i kod naših nastavnika šta, gde, kad, kako, tako da je bila procena da se nešto ranije povuku učenici, prosto da bi ih zaštitili. Povučeni su naše kabinete. U vreme vanrednog stanja nisu bile vežbe, nisu se držale, sve je bilo online. Ove školske godine 2020/2021 sve vežbe se realizuju samo u našim kabinetima, u učionicama.
Kupili smo trenažera dodatno, kupili smo lutke, kupili smo još materijala didaktičkog i još sredstava za medicinsko-tehničke procedure i radnje, da bi prosto deca mogla da imaju celokupne sve te stvari u svojim rukama. Prosto to su manuelne neke sposobnosti, veštine koje učenici između ostalog moraju da savladaju. Nije to samo teorija puka. I stvarno nam je problem i gimnastičimo se, da tako kažemo, dovijamo se na sve moguće načine da bi došli do nekog željenog nivoa. Koliko smo u tome uspeli, ne znam. Pokušavamo zaista, iz petnih žila se trudimo da sve svoje znanje, sve veštine prenesemo deci na što je moguće kvalitetniji način. Ali kako će to biti u nekoj perspektivi, ne znam. Ali svakako znate kako je prošlo to sve kada su deca koja su, dakle, celu godinu dana provela, dakle, i učionicama ili kod kuće online nastavi, dakle, bili su svakako uskraćeni za konvencionalni deo, ako tako mogu da kažem, ono što smo navikli da deca i rade i uče u školama i da svakako imaju vežbe, pogotovo kada je medicinska škola u pitanju. Da li je tu došlo do neke, ajde da kažemo, devalvacije uspeha? To svakako, to ne treba sumnjati u to. Mi pokušavamo da uđemo u neke zelene zone u smislu i vakcinacije, to jest imunizacije stanovništva. Naši učenici su prisutni u tom administrativnom delu, u nekom delu gde daju informacije, sarađuju sa lekarima i sestrama na dva punkta u gradu gde se vrši vakcinacija i revakcinacija. Treći i četvrti razred, gotovo svi učenici su već prošli makar dva kruga svega toga. Tako da, zaista se trudimo da izvučemo maksimum iz date situacije. U nekom periodu narednom mi ćemo videti, ako bude opadao broj, možda da naše učenike pošaljemo u nastavne baze, ali u zelene zone. Jednostavno, nije isto kada dajete ili vadite krv na gumenoj ruci, na trenažeru ili kad vam pacijent pruži ruku. Naravno, to su zaista dve različite stvari. Ali, ponavljam, pokušavamo makar taj anatomski deo, taj pristup na kraju krajeva pacijentu i tako dalje, da prenesemo u nekim in vitro uslovima, a in vivo ćemo videti kako će ići. Dobro, a kako je in vivo što se tiče zdravstvenog biltena u medicinskoj školi? S početka zaraze mi smo imali dvoje zaposlenih koji su, nažalost, bili transportovani za Beograd, jer im imali tešku kliničku sliku. Bilo je tu još zaposlenih koji su nastavnika, od nastavnog osoblja pričam sada, koji su imali teže oblike koronavirusa, to jest simptome. Učenika nije bilo sa težom kliničkom slikom, bilo je relativno mali broj njih sa pozitivnim nalazom. Između ostalog, što mi teramo našu decu na poštovanje medicinskih procedura, na ličnu zaštitu. Na kraju krajeva mi smo medicinska škola. Ko će ako nećemo mi? Dobro ste to rekli. E, dobro. Da se vratimo malo na obrazovne profile koje neguje medicinska škola u Valjevu. Sećam se jednom prilikom, može biti pre godinu, može biti nešto duže, kada smo razgovarali, tada ste mi pominjali da ste otvorili odeljenje za obuku, da li je to treći stepen. Da li su to, pomozite mi sad, ne mogu da svega da sesim. Zdravstveni negovatelji, da. To su zdravstveni, da budu manikiri, pedikiri. Ne. To je bilo, čini mi se. To je, kako se sećam, bilo je tako pri školi. To su kozmetički tehničari. Bravo. Oni, ne bi se nikad setio kako se to zove. Nema veze. Kozmetički tehničari, pa nije to ništa novo na neki način što se tiče obrazovnog profila. Ali idemo, tad smo bili, pre ove situacije, bili smo na pragu da realizujemo neke aktivnosti vezane za otvaranje kozmetičkog salona. Jednoj koleginici smo sufinansirali specijalizaciju, pa još jedna sada koleginica, lekari su u pitanju, trebalo bi da se otvaraju možda i ordinacije za te ljude, tako da na stand-by-u smo i mi. I nas je ovo pogodilo maksimalno koliko je god moglo. Šta ćemo? Takva je situacija, kakva je, mi se dovijamo, pa
vidjet ćemo. Evo, posljednjih godina, posljednju deceniju sigurno, ako ne i duže, nekako su se pojavili oko nas i ranije su postali, prosto je počeo o tome da se priče, da se govori o tim starim ljudima, o osobama koje zaista imaju potrebu za negom. Pogledat ćete da mnogi traže, da traže negovatelje, da traže ljude koji će da pomognu njihovim roditeljima kojima je zaista pomoć potrebna, od toga da ih pogleda, da popriča sa njima i da im kupi nešto što treba i svakako da im pruži određenu medicinsku pomoć. I mislim da će to zaista, nažalost tako, ali to jeste perspektiva i tu pretpostavljam da se, znam da se mnogo ljudi tog obraznog profila traži. Pa znate šta, to su zdravstveni negovatelji o kojima trenutno pričamo, to je treći stepen. Prostor postoji, nažalost mi smo sve starija nacija. I to je fakat i ne možemo mi od toga da pobegnemo. Prostor u smislu i privatne prakse, nažalost Ministarstvo zdravlja još uvijek ne prepoznaje taj obrazovni profil za zapošljavanje, to su bili bolničari ranije, toga se svi sećaju. Manje više, ali sad zavisi od generacije. Ali bolničare oni ne zapošljavaju više, Ministarstvo zdravlja ih ne prepoznaje, ali privatne ustanove, starački domovi, privatna praksa, da. I da postoji potreba, postoji i to je takođe činjenica i svedoci smo, evo, otvaranja više. Za sad znam da je jedna, ali mislim da ima još najava da se otvaraju privatne prakse u smislu nege. Znam da neke organizacije koriste i tu produženu negu i tako dalje, tako da ta deca imaju neku perspektivu. Oni posle završenog tog trećeg razreda dobijaju posao. Cela ova generacija je faktički se snašla, dobila posao koja je izašla prošle godine. A da li je ta generacija koja je izašla prošle godine iz škole izašla malo i preko granica Srbije? Upravo znam da su ti profili jako traženi. Mislim da jeste. Jedan deo njih jeste otišao na stranu, otišli su put Nemačke. Najveći broj naših učenika na kraju krajeva ode tamo. Mislim, ne na kraju krajeva, nego koji odu u inostranstvo, odlaze u Nemačku. Mada je bilo iz New Delhija, sam potpisivao neke papire, tražili su nam prevod, diplome i ostalo za jednog učenika bivšeg. Ali, eto, to je neka Nemačka, nemačko govorno područje generalno, tako da ta deca imaju tu perspektivu. Ja nisam srećan. Ima li nemačkog jezika u medicinskoj školi? Se predaje nemački jezik? Ima, juče je polagan ispit za DSD. Šta znači to DSD, objasnite? DSD projekat je projekat sa nemačkom vladom koji je medicinska škola preko ambasade Nemačke u Srbiji potpisala i učenici u potpunosti besplatno dobijaju obuku, dobijaju dodatnu literaturu i ispit, idu do B1 nivoa. Tako da mogu sa tim nivoom znanja nemačkog jezika da konkurišu na bilo kom radnom mestu na nemačkom govornom području. Ko će Aleksandar nas da leči? Svi odoše napolje, odoše za boljim životom. Pa sad, ja malo prekrenu da kažem, nisam baš srećan što se tiče tog odlaska i ne mislim da je Nemačka slađa nego Srbija. Nikad ti naši ljudi neće biti tamo građani prvog reda, to je žalosno, puna su njima usta neke ravnopravnosti, a nije to baš tako. I postoji prostor i u Srbiji, situacija je takva kakva je. Veći deo populacije sad već radi jedan dodatni posao uz onaj osnovni da bi mogli da imaju neki komfor i da mogu da priušte sebi neke stvari. Pa mogu i ti ljudi dodatno da odrade nešto u okviru svog posla. Ako išta, ajde da se lociramo na ovaj naš lepi grad na Kolubari, u ove varoši niče, to su pekare i apoteke. Na svakom ćošku ćete, gde god se okrećete, vidjet ćete i apoteku, vidjet ćete pekare. O pekarima neka brine profesor Gajić iz poljoprivredne škole. Vi brinete o farmaceutima, rekste da su tu uglavnom dolaze najbolji đaci, za njih zaista ima puno posla. Tako je, pa to je u proseku preko 90 bodova i za njih ima posla. Ja sam i pričao sa privatnim preduzetnicima koji su vlasnici apoteka i tako dalje. Oni zapošljavaju naše učenike bez ikakvih problema, pogotovo ove koji su redovno završili u redovnom programu. Mi imamo i prekvalifikacije,
ne zaostaju ti prekvalifikanti previše, prosto treba im samo malo više vremena. Ali nivo znanja se održava na jednom veoma visokom nivou, tako da oni nalaze svoje uhlebljenje bez ikakvih problema. I gospodine Maraviću, za kraj našeg razgovora hoću da postavimo pitanje. Da sam ja sada roditelj deteta koje treba da se upiše u prvi razred srednje škole i da dođem sa tim detetom kod vas, da se posavetujem da li i šta biste mi vi rekli? Šta mi nudite, što bi se reklo? Nažalost, ovo nije trgovina. I ovde nema laži, nema prevare. Za medicinsku školu je potreban human čovek, potrebno je mnogo požrtvovanosti. Svedoci smo da zdravstveni radnici ne izlaze iz skafandera. Zamislite samo kako im je. Koliko je to odbilo i da li ima efekta upravo, negativnog efekta upravo to na broju ljudi koji zainteresuju? Ne, definitivno ne, po treći put. Zato što klinci koji dolaze gledaju u te zdravstvene radnike na neki način kao heroje. I oni zaista jesu heroji. A ne kao, upravo se da htio kažem. Oni jesu heroji. Zamislite jednu damu koja, nas dvojica smo muškarci, ali zamislite jednu damu koja je u mesečnom ciklusu i mora da provede 8 ili 12 sati u zavisnosti od dužine smene u jednom skafanderu da se ne bi zarazila i da ne bi nekom svom prenela zarazu. Zamislite samo tu situaciju. Samo to, a da ne pričamo o sijaset drugih momenta. O nervozi, o stresu, o koje kakvim drugim stvarima. Samo, eto, najprostija fiziološka stvar. Da. I ovo svakako, rekao sam još jedno pitanje, ali vezano je za ovo što sam sada govorio. Dakle, taj broj dece, međutim, siguran sam da svi ne upišu medicinu. Dakle, medicinska škola u Valjevu nudi jedan širok spektar, pre svega opšteg obrazovanja, svakako i stručnog, jer tako se i zove, ali znam da su deca iz medicinske škole upisivala neke druge fakultete koje sa medicinom nemaju mnogo veze, kao što recimo matematika, kao što je književnost, je li tako? Tako je, dosta njih ode na književnost. Mi imamo jako dobar aktiv srpskog jezika i književnosti, koji su na takmičenjima prethodnih godina kada su držana redovno osvajači jednog od prva tri mesta. Naši učenici nebrojeno puta su bili prvi, drugi ili treći na takmičenjima iz srpskog. Strani jezici takođe, filolozi. Što se tiče matematike takođe, bilo je dvoje učenika pre tri godine, čini mi se, ili četiri, koji su upisali čistu matematiku na PMF-u u Beogradu. Nevezano za medicinu, totalno, ali udruženje medicinskih škola je bilo domišljeto, pa je na vreme signaliziralo i izmenili smo nastavne planove i programe, tako da smo spremni što se tiče te opšte mature koja će se polagati, evo sad je to odloženo, nacionalna ta matura, vidjet ćemo kad šta kako, pa ćemo spremni dočekati. 4 godine je matematika, 4 godine su neki drugi predmeti koji će se polagati tu. I mislim da ne zaostajemo za ostalim školama. Slažem se sa vama, a nadam se da se slažu i mnogi koji nas gledaju i razmišljaju šta dete i koju školu da im upiše. Imate zaista veliki izbor u Valjevu, pa odaberite ono što mislite da je najbolje za vaše dete, da će najbolje učiti i da će moći od tog što uči dobro i da živi. Aleksandre, hvala vam puno na učešću u telefonu. Hvala i vama. Idemo na reklamu.